suđenje. Komesar za proširenje dobio je od premijera poslednje verzije akcionih planova za poglavlja 23 i 24. Deo akcionog plana za poglavlje 23, koje se odnosi na pravosuđe, borbu protiv korupcije i osnovna prava, bavi se problemom neefikasnosti pravosudnog sistema i načinom rešavanja. Juče je u parlamentu usvojen i Zakon o zaštitu prava na suđenje u razumnom roku, koji bi trebalo da reši jedan od najvećih problema našeg pravosuđa, stare predmete i da ubrza postupke pred sudom. O tome s ministrom pravde Nikolom Selakovićem razgovara Bojana Mlađenović. Izvolite. Hvala, dobro jutro, dobrodošli u Dnevnik. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dakle, sinoć predate poslednje verzije akcijnog plana za poglavlje 23. Je li to definitivna verzija, hoće li biti usvojena i kad možemo očekivati otvaranje tog poglavlja? To je ono sada što je više mimo naših kompetencija i naših mogućnosti. Ministarstvo pravde i radna grupa u kojoj je bilo uključeno preko 60 različitih državnih organa, organizacija, svih zainteresovanih strana, ako hoćete i preko 200 nevladinih organizacija. Dakle, jedan ogroman broj subjekata uspeo je da iznedri ovakav akcioni plan za poglavlje 23, odnosno predlog, nacrt. Vidjet ćemo kako će se o njemu izjasniti Evropska komisija, ali ono što je bitno jeste da je ova poslednja, treća verzija u potpunosti uvažila, dakle 100% uvažila sve preporuke i sve komentare Evropske komisije, da je dobila pozitivno mišljenje našeg ministarstva finansija, što je izuzetno važno, da je svaka aktivnost, svaka mera, svaka pozicija u okviru tog akcionog plana izbudžetirana, zna se koliko će koštati, zna se iz kojih će se izvora finansirati i da je prošla jednu parlamentarnu kontrolu, možemo slobodno reći, kroz rad 3 skupštinska odbora za evropske integracije, za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu i za ljudska i manjinska prava. Šta možemo očekivati? Koja može da nam bude tačka spoticanja? Negde najteži deo tog poglavlja 23? Ja bih rekao da samo poglavlje 23 je najteže poglavlje. Ono je najteže poglavlje zato što u njemu nemate striktnih evropskih merila, standarda, onoga što je jednako za svih 28 država članica Evropske unije. Tu je dosta političkih kriterijuma, dosta političkih stvari. Svakako da je težak deo koji se tiče pravosuđa. Pravosuđe je jedan kompleksan, veliki, konzervativan sistem, teško ga je menjati. Sa druge strane, tu je borba protiv korupcije koja je sine qua non ove vlade i koja je nešto na čemu radimo mnogo, ali tu su i osnovna prava. U osnovna prava spadaju recimo ljudska i manjinska prava. Srbija je jedna multietnička, multikulturalna država. Ne treba uopšte kriti, dakle svaka država koja je članica Evropske unije, a naš je sused, iskoristit će ovu priliku da traži nešto za sebe. Srbija, kada su u pitanju manjinska prava, ima jedan od najboljih zakonodavnih okvira u Evropi. Ono što je u toku screening procesa evidentirano jeste da taj zakonski okvir koji postoji u Srbiji se ne primenjuje gotovo u potpunosti. I mi imamo obavezu da do kraja godine izradimo jedan mini akcioni plan koji se tiče samo manjinskih prava, koji će predvidjeti kako ćemo sve to što je u našim zakonima predviđeno, a tiče se prava manjina, uspeti da primenimo. Juče je jedna takođe od bitnih stvari, juče u parlamentu usvojen Zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku. Šta građani mogu očekivati? Će to skratiti postupke, hoće im doneti brzo tu pravdu koju pred našim sudovima često čekaju po nekoliko godina? Zakon o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku je, slobodno mogu reći, jedan od najjačih i najboljih reformskih zakona koje je Ministarstvo pravde predložilo vladi, vlada Skupštini i sinoć je u Narodnoj skupštini i usvojen taj zakon. Taj zakon počinje da se primenjuje od 1. januara 2016. godine. Ovaj period od nepunih 8 meseci ostavljen je za pripremu primjene toga zakona koja mora mnogo dobro, temeljno da se sprovede, jer od toga će zavisiti i učinak sprovođenja samog zakona. Ajde prvo da kažemo sledeće. Ne treba očekivati čarobni štapić. U srpskim sudovima nalazi se 953.515 predmeta starijih od 5 godina. 239.000 i nešto više od toga su predmeti stariji od 10 godina. Ono što treba reći istini za volju jeste da je 90,1% tih predmeta su predmeta iz oblasti izvršenja i to izvršenja na osnovu verodostojnih isprava. To su neplaćeni računi za struju, komunalije i tome slično. Ovaj zakon neće rešiti jednim potezom sve te stare predmete. Ovaj zakon mora da pomogne prvo
da se u našim sudovima više ne gomilaju stari predmeti, da predmeti ne stare u sudovima. Ovo je veliki broj predmeta koji sam pomenuo, preko 90% koji su predmeti iz izvršenja, njih ćemo naročito rešavati posebnim odredbama budućeg zakona o izvršenju i obezbeđenju. Ali i pored toga nama ostaje 79.000 starih predmeta, što je nedopustivo. Ovaj zakon će pomoći da stranka kojoj se pred sudom vodi postupak, recimo vodi se parnica koja traje 7, 8, 9 godina. Građanin do nedavno nije uopšte imao zaštićeno pravo na suđenje u razumnom roku. U početku to je bilo zaštićeno ustavnom žalbom koja se podnosila Ustavnom sudu. Na rešavanje ustavne žalbe čekalo se 2, 3, 4 godine. Dakle, vi se pritužujete da vam je narušeno pravo na suđenje u razumnom roku, a onda čekate jedan rok opet koji nije razuman da bi se to pravo zaštitilo. Onda smo uveli 3 odredbe zakona o uređenju sudova koje su se primenjivale oko godinu dana, odnosno primenjivaće se kada računamo da ovo stupa od 1. januara oko godinu dana, one su taj sistem unapredile. I građani su u prethodnih godinu dana imali prilike da zaštite svoje pravo na suđenje u razumnom roku, međutim, samo na osnovu 3 odredbe zakona, to je bilo prilično neuređeno s obzirom na značaj prava i kako ga treba urediti. Sada imamo novi zakon. Taj zakon je Savet Evrope ocenio najboljim ocenama. On je primenio najbolja iskustva država koje su već donela takve zakone i koje imaju zaštitu ovoga prava. Ono što garantujem da ako dobro pripremimo primjenu ovoga zakona, jeste da možemo da stvorimo sistem u kome se neće godinama čekati na rešavanje sudskog spora. Zakon predviđa instituciju pritužbe, žalbe i materijalnog zadovoljenja ako je zaista drastična povreda toga prava. I ono što treba reći, to što sudski spor traje dugo. Ne postoji jedan jedini krivac i jedno jedino odgovorno lice ili subjekat za to. Najčešće građanin kaže to je sud ili to je sudija koji postupak vodi. Nije jedini sudija krivac za to. Može da bude, ali ne mora da znači. Mi smo zemlja u kojoj su izuzetno često menjani procesni zakoni, u kojoj su se menjale mreže sudova, u kojoj su postojale neke okolnosti koje su same po sebi uticale na, produžetak u nerazumni rok toka postupka. Ovim zakonom to se dovodi u red. Kad kažete da ima mnogo činilaca koji dovedu do dugog postupka, u članu 4 zakona dati su kriterijumi. Koliko mislite da su konkretni, koliko sudija tu ima slobodnu procenu, koliko zapravo ima jasne kriterijume na osnovu kojih se zaključuje da postupak zaista dugo traje? Dajte da ne krećemo od posledice, dajte da krenemo od uzroka. Sudija je lice koje je nadležno i ovlašćeno da rukovodi tokom postupka. Ako imate postupak kao što recimo ima jedan moj prijatelj koji traje 4 godine i 1,5 dana, veštak ne može da da jedno najobičnije veštačenje, nalaz da uporedi kurs evra pre 4 godine, koji je tada bio, odnosno u vreme nastajanja štete. 1,5 dana, veštak se ne pojavljuje pred sudom. Pa znate o čemu je tu reč? Sudija ga nije promenio, sudija ga nije kaznio, sudija ne rukovodi dobro tokom postupka, a sve je to mogao da uradi. Dakle, to je takva jedna situacija. Ako imate situaciju, recimo kao što je to bilo 2010. kada se menja cela mreža sudova, pa kada se postupak koji je vođen 4 ili 5 godina presignira pa dodeli drugom sudiji, pa je umeđu vremenu taj drugi sudija otišao u penziju, pa je došao treći sudija i sve kretao iz početka, onda je to nešto što ne zavisi od same ličnosti sudije. Dakle, uzroci dugog trajanja postupka nekada ne moraju da budu nerazumni. Nekada jesu, nekada nisu. Na predsedniku suda je da to proceni. Ako on to ne učini dobro, građanin misli da nije učinio dobro, on može da podnese žalbu predsedniku neposredno višeg suda. I na kraju kada je zaista kategorična, dakle kardinalna povreda toga prava, stranka može da dobije materijalno obeštećenje u visini od 300 do 3000 evra u dinarskoj protivvrednosti. Nadam se da do toga neće dolaziti tako često. Takođe. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Bojana, hvala. Gledate Dnevnik. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić rekao je ruskoj agenciji